Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika kulture je donio svoje mere i dostavio upravljaču koji je svoje njihove mere implementirao u ovaj planski dokument. Komisija je ta koja će odlučiti posle šta dalje raditi na osnovu svih vaših primedbi. Najverovatnije, ali ja neću da kažem stav, ali treba preispitati ponovo te mere i ponovo neke stvari, ali o tom posle ćemo mi na zatvorenoj komisiji da se dogovaramo. Tako mi da preispitamo komisiju. Dobit ćete odgovor u pisanom. Svako ko je podneo zahtev, odnosno primedbu, dobit će odgovor u pisanoj formi. To radimo stavno. I uvek, kogod podnese zahtev, dobije odgovor onako kako je bilo na komisiji i zapisnika, zatvorena. Ali moramo mi, znate zašto mora bude zatvorena, jer moramo, normalno ovo je stručna komisija, gde moramo da i malo prodiskutujemo, da donesemo stavove mišljenja zajedničke i da izglasamo, bit će i protiv i za, i tu će se normalno odlučivati. Tako da... A ostali građani da će da pročitaju zapisnik? Koji nisu podali pismenu primetku? Koji su sad tu možda? Svako je trebao, znači vi možete da prisustvujete javnoj sednici, ali ste trebali zvanično da podnesete prijavu, odnosno da podnesete primedbu da bi mi mogli zvanično da vam odgovorimo. A zvanično mogu i usmeno danas da podnesem. Pa ne, ne možete zato što mora komisija da sagleda, pogleda i vidi. Zato imam određeni rok da mi smo ovo sve već pogledali, pregledali. Stručno moramo da otvorimo planska dokumenta da vidimo da li je u skladu sa višim planskim dokumentom ili nije. U svakom slučaju, ako bude trebalo neki odgovor, obratite se komisiji za planove i komisija za planove će vam dati odgovor. Ja na time želim da čujem sve odgovore, ne samo jednu osobu, nego otvorim ceo zapisnik šta je sad od svih ovih primedbi. Obratite se, to će biti javno, moći ćete da kreće. Svi zapisnici su javne da možete da dođete. Ali sad ja ću da se javne. Nije dobro, ali ako bude trebalo, vi ćete dobiti, vratite se i dobit ćete zapisnik upisano, odnosno sve onako kako je bilo na zatvorenoj sednici. Nemamo problem sa tim. E, sad dođite samo još nešto. Vaša komisija će konsultovati ovaj zavod za zaštitu spomenika vezano za ovaj nacrt plana. Apsolutno. Što mislimo sad uradimo? E sad, da li ne, da li da li ovaj sve primete i ostalo da vidimo šta, zato i jeste javni uvid, da se čuje glas građana. E sad, da li ovaj zavod za zaštitu spomenika, u stvari ovaj njihovi ljudi, da li izlaze na teren da pogledaju na licu mesta ovaj te objekte koji su oni? Oni izlaze, oni odrade valorizaciju svakog objekta. Znači, to će biti u buduće? Tako je. Oni su već odradili, ali ne preispitaju sve što treba. Izvolite. Naime, nisam dobila pisanje žalbe, jer ja stvarno od posla mnogih nekih drugih mojih obaveza nisam gledala vaše objave i sve. Ali kao građanin Subotice, smatram da mogu izneti svoju žalbu usmeno, jer ovo nije prvi put lično u ulici u kojoj ja živim, a to je Luke Botića. Gospodin poznaje tu ulicu, graniči sa Frankopanskom i vrtićem, je između Đorđe Duže i Liske. Sam 95. u tom jednom prilično ruševno. Napravila kuću, tehničke prijeme, u potrebnu dozvolu, sve poplaćala, sve srušila staro, napravila nova, rebila tu zgrada i imala sam, kažem, preko puta u mlin dok je bio, tu je bila Miradanja Polak, jer kad je dolazila da piše autobiografsku knjigu, to je živila njena dadilja u kući u kojoj su mi uzeli pokojnik. Stvar je u tome da postoji elektronska uprava. Ja verujem da ovde mnogi ne koriste, to i moja mama ne koriste. Ne pocenjujem nikog, dužno poštovanje, volila bi svače i vaše godine da doživim, ali teško. Stvar je u tome da se moraju mi kao građani obavestiti. Ne može mi biti opravdanje kao građaninu da nema se novca da se obavesti, šta će da se radi kod mene u komšiluku, a ima se novca za svako glasanje sve listiće, pa i za pokojnike dobijam u poštanskom sandučetu. Malo mi je to ne pije vodu. Ja se izvinjavam, ne pocenjujem vas i vašu inteligenciju, nego ukupno sistem koji malo treba da razmjeri kako se neke stvari radi. Radi se o tome da ja trebam da saznam na ulici da se tu nešto dešava. Kontaktiram ja sve, kontaktiram je ljude kako šta se dešava.
Dokle li Subotica nije gradska kuća obiđena sa šestara? Postoji još čisti prostor gde ne treba unositi nemir, mržnju i nervozu. Dosta nam je i vama na poslu vaše i meni i onom penzioneru je dosta nervoze. Ajmo malo da normalno, trezveno razmišljamo. Trezveno, psihijatrije su pune, ubistava je puno, nervoze je, psovke puno. Ajmo kulturno civilizovano. Dobar dan. Mi kao grad, Subotica, nadležni organi, XOX, nebitno ko, želimo nešto, imamo. Jednom je bilo, pa neće. Mislim, ne dobijaju se dozvole za adaptaciju, ne dobijaju se za legalizaciju. To normalno da će rušiti i menjati vrednost tog objekta. Šta je s mojim, koja sam u radu 95. dobila sve dok je, ne znam, Tomica bio u urbanizmu, 95. ne znam šta je tamo radi, Tomica, tako nešto onda sam išla. Sve plati, sve takse, da mi čak iznesu i sat struje, vrate, sve moguće, ja ne znam više koliko je stvarno otišao na to novca i da napravim. I sad opet, ja imam nemir, šta je sledeće? Hoćete bi ponovo tako nešto, bili smo već jednom kad je bio Saša Vučinić, pa smo bili kad je bio Modest Dulić, pa je onda bilo nešto, isto je bila rasprava gospođa u plavoj većnici, dobila sam napismeno, nisam mogla noćas, pošto mi je deta spavao, da pretražimo hrba, to kopirat ću donijeti, da se javno izvinjava i da je skinuta uredba, da je od javnog značaja, taj deo tu, Frankopanska, donijeću, dostavit ću vam, nikakav problem nije, kažem, noćas kad nisam bila sam prilično nervoz, nisam spavala, ali nisam mogla da tražim po, da ne bi dete probudila. Mislim da nije prema nama građanima, ja sam sve fino saslušala i sve poštujem, i oni koji ćute, oni koji glasnije pričaju, sve ja to poštujem. Ali treba nas obavestiti. Ja imam elektronsko, kako ima za glasanje. Kada se ponavlja Igre bez granica, prvi krug, drugi krug, ko klapa filma kad se snima, ima i ovo. To stvarno želim kao građane koji plaćam sve doprinose i sve poreze redovno. Dužno poštovanje, od privrednika dobijaju neprizvode delatnosti platu. Da se odmah razjasnimo. Hijerarhijski se zna ko što donosi, ko od kog poreza. Zato tražim kao građani da mi se dostavi kad će se šta raditi, da se ja obrazložim, da ja mogu lepo reći šta je. Ovo je nehumano prema nama. Šta? Ja sad ne dam u Luke Botića, može gospodin da vidi, novogradnja, 2001. sam, ili 2000. sad već ne znam, rušila i napravila. I šta, oko meni su sad njih sedam u dvorištu, ova navijanica, ovaj moli Boga da nešto se proda, šta, iskopat ćete mi oko, zatvorite me, to je nasilno isterivanje. Niko neće reći, vi morate da se iselite. Ali kad mi stavite tu kineski zid, praksa, pošto znam, i uz Beograda mi je suprug, igra reči, vrlo čarobna igra reči, formulisana, mogu stanovi od 4 do 6, u istoriji Novog Beograda blok, 75, a svekar i svekar vas imaju isto iz Beograda, od 4 do 6. Nikad nije bilo 4, ni 5, uvijek je bilo 6 spratova. To vam isto kao onam internet. Promet ako pređete u veću tarifu, bit će od do, ali nikad nije bilo u internetu do, nego uvijek ono od prvo. Ali to se odnosi, samo molim da se obavestimo da vidimo. Ne želim kineski zid, ja da sam htela stan, ja sam mogla imati stanove, za ono moje kvadrature sam mogla bezbrižno, ne želim. Moje dvorište nije veliko, ali mi je veće nego svih 7 stanova kad mi podao. Nema cijelu gospođa. Ja sam tu rušila pravila. Do pre 2008. je počela asfaltiranje Luke Botića. Ja sam do 2008. godine neasfaltirana kao snimanje filma kada idu divlje svinje. Dasku sam stavila da pređem, da odem do Trgoprometa. Kamion čistoće zelenilo se zaglavio, nije mogo da odnosi smeće. Nismo imala asfaltiranu ulicu. Ja nisam kupila ulicu, sam htjela kuću sa dvorišta. Sad je prošlo sve. E sad, kad se kupnje, ne znam, svaka čast svakome, ali isto tako znam kroz razgovor da ne želim i ne želim kineski zid, moje pravo kao građana koji plaća porez. Da, me niko ne može. Kuće kad se prave moralo 60-70 od međe. Ovde sad, imamo u Mati Gubca, kod vrtića kako je bilo kad se pravila zgrada,
tu je popucala bio vrtić, da nije stavio potpune zid ozida. Moja stvar i moje pitanje, sve vas ovde počastvovana, zašto se mi nismo adekvatno obavestili o tome? Ja nemam vremena od mog posla. Ako budem gledala šta vi radite, neću ja imati posao da platim porez. Postoji. Sad ću vam, mogu ja pomoći. Bio je, znači, bio je pre ovoga rani javni uvijek. I obavešteno je sve, u svim medijima je bilo. Nacrt je bio dostupan svima. Čak je bio izložen i u mesnoj zajednici Dudovaša. Nije, na tabli nije bio. E, pa sve što vi ste vidjeli, ali na tabli nije bio. Ne, bilo je na tabli, na tabli, brodice na tabli. Ja kažem, evo ne kažu urbanisti da su oni išli u mesnu zajednicu, odnosno diskutovali sa predsjednikom mesne zajednice, šta su primetne, kako treba, šta treba uraditi. Ja ne znam, Petre, ja znam da ste bili u mesnoj zajednici i da ste stvarno... Nije bila obaveštenja na tabli. Je bilo ranije javni uvid, pa je bilo obavešteno svim medijima, bilo je na sajtu grada uvek. Zašto ste ljudima više ne tamo javili? Sada je jasno. I opet je bilo u svim medijima, i u svim novinama, i na sajtu. Vaske, to se izvinjam, to su... Pa ne ide pojedinačno, to nigde nije u jednom gradu. A zašto ne? Zašto nisu naši krovi? Pa jedino moramo da mi je ne, promijenit ćemo zakon o planiranju radnje, onda ćemo imati. Odećemo primet, slažem se. To se odećemo primet, to je to. Nego nas koji stanemo u tom delu grada. Nema problema i primet, ako treba, ići će ka ministarstvu. Neka ide, može. A možete vi i van zakona da uvedete dobru praksu i da šaljete pisma ljudima koji su zahvaćeni takvim planom? Mislim, to se nas tiče, ne tiče se ostatka grada. Stvarno mislim, ja ne bude, stvarno je bilo. Ma može da te bude, pa te ja sad idem pored mjese zajednice, ljudi moji. Mi smo odradili sve u zakonu i propisima. Pričavamo onako kako piše zakon. Ne u interesu građana, nego u interesu investitora. Ma sve to je investitora, nego bi ja želim da mi se listaš da je možda primjetno na vašem. Pa da nije investitora, nego bi bilo na pijetno. Da idem na mjese. Ovo se radi zbog investitora. Ja otvorim sanduče poplaću. Investitora, radi se. Ajmo na primjer, u broj, izvolite. Mogu? Odgovorila sam. Znači, stvarno, sve smo odradili po zakonu o planiranju zgrade. Jeste, samo da kažem, ovo sam našao u Subotičkim novinama u zadnjem broju pre nove godine. Onda se pojavilo. Subotičkim novinama. Ne, pripisalo je pod pre, to bio je ranija, mi uvijek, evo, ima sve u građevinarstvu. Drugo, još nešto, imate na uvidu u sekretarijatu za građevinarstvo, svako može da ode, da vidi i u papiru, pored onoga, čak da dobije i obrazloženje i pojašnjenje. Znači da mi treba da pretpostavimo da će nešto da se dešava, da bi se informisani obavezili. Ne znam, evo ljudi, vidite... Pa, razumete da, da nismo informisani, da ne znamo. Da, vi hoćete kažiti, razumela sam. Ja sam znala svaki dan da se informišam na taj način za stvari koje me u principu i ne zanimaju. Subotica je pomijen pre 5-6 dana, 4-1 dana, ja sam objavio. To je bilo na crno polo, ovo javno različno. Ja sam igu slučaja sad. Dođete u građevinarstvo, dođete kod mene i ja ću otvoriti planski dokument i vidjet ćemo sve za 5 minuta šta je predviđeno za vaš objekat. Ako treba, u pisanoj formi možete dobiti odgovor. Svi vi. Nije uopšte problem, mi smo tu da izađemo. Zašto u formi nisu dobili poziv, to je pitanje. Svi da dobiju poziv za javnu sednicu. Oni mi koji su ništa su ograđeni ulica, konferenca, sepala je maršala. Znači, trebalo je u mesnoj zajednici, da u mesna zajednica stavi to da vidi, da vide svi građani, i da je tako bilo u svim mogući medijama. Ja prolazim kod table mesne zajednice, igrom slučaju prolazim pored, i gledao sam baš zato što sam znao da treba da bude, i ne. Ja i ne prolazim. Ja igrom slučaju prolazim, baš sam gledao namerno i da tebi. A baš sam namjerno pogledao da li ima nešto na tu temu. Toliko o vašem informaciju. Ništa, eto, nema problema, mi smo obavestili sve po zakonu. Ma postoji? Ne, mi ostavljamo na strani, da se nisam dobro da obavestili. Bilo je na sajtu. Pravi put kroz veći igrište se to javljaju novi. Idemo dalje. Znači, ali imaš to je dalje. Samo mi nastavite dalje, ja nemam ništa protiv. Da gde uložemo primetu na vaš rad? Sve u zakonu. Gde uložemo primetu na vaš rad? Kome? Imate gradsku upravu, napišite pa unijete. Kome u gradskoj upravi? Ko je nadležan? Gradonačelnik. Gradonačelnik. Izvolite, Petre.